A vreme i da zajedno analiziramo teme iz digitalnih medija koje su nam privukle pažnju ove nedelje. Ovo su neki od naslova. Gde su nestali potpisi za zabranu iskopavanja litijuma? N1 saznaje, Telekom isključen iz većine amandmana, u nekim kritika ublažena. Dodik, poštujemo celovitost BiH, ali ozbiljno razmišljamo o odcepljenju, ako ne poštuju naša prava. Lavrov i situacije sa Kosovom, se vidi da Zapad igra dvostruku igru. I to su samo neki od naslova koje analiziramo sa Savom Manojlovićem, direktorom pokreta Kreni promeni. Savo, dobro jutro. I dobro jutro, direktorom za kampanje. Direktorom za kampanje. Direktor, dobro, bitno Marinu, je... Marinu, ona je ne, šef. Bitno je da je tu ta direktorska funkcija. Da li ima i fotelja ako je direktorska funkcija? Nema. Mi uglavnom, terenski radi. Znači, ko je više direktor, on najviše putuje. Tako da, najviše radi s ljudima. Znači, tako nije... da, najviše radi Marina kod nas, pa ja. Znači, nije fotelja, nego je više neko autosedište, kaj tako da kažemo, na put terenski posao. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam, hvala ti što si mi došao. I sad, hajde prvo da krenemo od onoga što se dešavalo baš kada je reč o onome što radi Kreni promeni. Naslov u nedelji za nama, Savo Manojlović ispred BIA otkrio u kom ministarstvu su bili potpisi za zabranu iskopavanja litijuma, i to je naslov sa našeg portala nova.rs. Naime, u čemu se radi, vi ste otkrili ispred zgrade BIA da imate dokaze da su potpisi bili u ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu i da imate materijalni dokaz da su tamo bili potpisi. I evo, čekamo da nas pozove, pošto je podnete i krivične prijeve, dakle, ukoliko bude bilo potrebno pred tužilaštvom, sudom. Poslanici neki su tražili da se formira anketni odbor. Možemo i tamo da dođemo. Mislim da bi korektno bilo i administracija Vladimira Orlića ili administracija ili lično Ivice Dačića, pošto kada su predati potpisi, dakle, Dačić je bio tada predsednik Skupštine, BIA, kogod bude želeo. Znači, imamo materijalne dokaze koji govore, dakle, da su potpisi završili u Ministarstvu državne i lokalne samouprave. Ono što želim da napomenem je, dakle, čak i hipotetička situacija da su nestali potpisi, neko da ih je ukrao, a u detektivskim romanima uvek se polazi od toga ko je imao najveći motiv. Predsednik kaže da jedino on sme da priča protiv te inicijative i protiv kampanje protiv Rio Tinta. Znači, on bi po onome, detektiv bi krenuo negde od njega. Znači, hipotetička situacija, predsednik kao Pepeljuga, recimo, da preskače balkon predsedništva, da prelazi onu ulicu noću negde pred ponoći kao Pepeljuga, ako izgubi cipelicu, da mu otvara vrata Narodne skupštine Hrabri vitez Orlić, da kradu te potpise, odlaze da žive srećno u zemlji obećanoj Rio Tinta. Čak i u toj bajci, dakle, čak i da su potpisi stvarno nestali, a nisu, dakle, Narodna skupština je obavezna prema zakonu da stavi te potpise na glasanje. Ona je imala mesec dana da dostavi nama na dopunu, da kaže nešto formalno nije u redu ili ima manje potpisa. Ovde ima 38.000, granica je 30.000. Ukoliko se ne dostavi na mesec dana, oni moraju da stave na prvo redovno zasedanje, to je bio mart, drugo redovno zasedanje je oktobar, prema Ustavu Republike Srbije. Ako ne stave, to je po definiciji državni udar. Vladimir Orlić je ovim, on sprovodi državni udar, dakle, jedno ustavno načelo koje kaže da narod, prosto, odnosno 30.000 građana, mogu da predlože određeni zakon. Definicija državnog udara je neko ustavno-pravno ovlašćenje određenog entiteta koji može da sprovodi neku javno-pravnu radnju, u ovom slučaju da se predloži zakon. Drugi državni organ, dakle, kada spreči, to je definicija državnog udara. A da li se, evo sad u ovih nekoliko dana, da li vam se neko obratio od nadležnih ili pomenuto ministarstvo ili neko iz Skupštine, bilo ko? Ne, da. Ne, i samo kažem, dakle, nije to, dakle, nedelju dana. Znači, mi pričamo, mi smo to predali u maju, tada smo čekali konstituisanje, kada je formirana Narodna skupština, to je bilo u septembru, odmah smo reagovali i predali dopis da se to stavi u proceduru. Znači, to se približava se sada godinu dana. Da, nego sad poslije, kad se aktualizovalo ponovno, kad ja vam kažem. Ne, ali ja verujem, mislim, kogod, dakle, je u sistemu, kogod zna da čita, znači,
funkcionalno pismena osoba, ne mora da bude pravnik. Dakle, ako pročita te članove Ustava, dva člana Ustava i dva člana zakona, dakle, jasno je da vlast ovim sprovodi državni. Kakvu poruku vlast da šalje, hajde samo da uzmem u obzir tih 38.000 ljudi koji su dali svoj potpis, više nešto od 38.000, kakvu poruku im šalje? Igrala smo, vi ste to nešto igrali, ne zanima. Vlast šalje poruku da ne poštuje ustav sopstvene zemlje, to je posle ustav na koji treba lično se poziva u određenim pregovorima koji su takođe od vitalnog značaja za ovu zemlju i recimo za ljude koji žive na Kosovu i Metohiji. To je dakle jedno, ja kažem, ustavno pravo, ali i načelo, kako kažem, u evropskoj ustavnosti. Određeno pravo, ako neko ima, vi ne možete da mu uskratite. Znači, Narodna skupština mora se izjasni o tome. Možda njima se ne sviđa ta narodna inicijativa i oni mogu da glasaju protiv. Ali ne mogu da uskraćuju pravo da se o tome raspravlja i da se oni izjasne. Kao što RTS bi morao, znači, da zakaže javnu raspravu o tome. On mora da izveštava o javnom interesu. Dakle, može to pitanje da im se ne sviđa, ali oni moraju da raspravljaju o tome. Znači, jer prosto su javni servis. I šta radite vi sada, pošto evo već sad će uskoro slavite prvi rođendan nečinjenja od strane države. Sad aktualizovali ponovo priču. Očigledno nikakvog efekta nema. Ne verujem da očekujete da će se neko oglasiti. Pa nastavit ćemo, dakle, sledeća aktivnost imamo, rekli smo, ćemo je objaviti za 15 dana, sad je već prošlo, dakle, nekoliko dana, to mislim spada 13 ili 12 dana, nova aktivnost gde ćemo na terenu određene stvari uraditi kako bismo ljudima u ugroženim područjima pomogli da brane svoju zemlju. Ono što opet hoću da istaknem, dakle, sa blokadama je pravno, dakle, stopirana mogućnost iskopavanja litijuma. I tu često se sada negde i s ove strane kao kuka, eto, ništa ne vredi, mi smo potpisivali inicijativu. Znači, ta činjenica da je ukidanjem prostornog plana sprečeno iskopavanje, to je jedna velika pobeda građana. Mi smo svesno sa ovom narodnom inicijativom krenuli da ih skupljamo pre izbora kako bismo dodatno pritiskali vlast i ova inicijativa jeste neka vrsta kosti u grlo vlastima i to je kost koja će rasti. Dakle, bilo kakvo nepostupanje sada njihovo po ovom otvara sutradan mogućnost ukoliko žele da promene stanje na terenu, dakle, da narod ima pravo da pristupi elementima građanske neposlušnosti ukoliko oni sada probaju da vrate Rio Tinto. Ali trenutno stanje i odatle su oni i nervozni toliko, dakle, jeste da iskopavanja ne može. Sada, RERI, to jeste Regulatorni institut za obnovljivu energiju i životnu sredinu, saopštio je nedavno da Ministarstvo rudarstva i energetike neopravdano produžava rok kompaniji Rio Tinto za dobijanje dozvole za eksploataciju litijuma u Srbiji, te da je rok produžen 11 puta za dve godine. Sada, kada čujemo ovo, očekujete li negde na mala vrata da se vrati cijela ta... Pa dobro je da reaguju, dakle, i druge organizacije. Dobro je da imamo i meštane, dobro je da imamo određene organizacije koje deluju na međunarodnom polju, pa mi vidimo da postoje određeni, dakle, i tajni sastanci između predsednika Republike i Rio Tinta. To je takođe nešto što je bilo objavljeno u javnosti i njihova logika je da trenutno oni ne mogu da vrate tu temu, ali da čekaju pravi trenutak koji će se desiti i probati da vrate. To pokazuje da oni, dakle, da njih ne zanima, dakle, ni građani, niti interesi ove zemlje, niti Ustav Republike Srbije i oni se zaista ne ponašaju kao zastupnici Republike Srbije, već kao zastupnici Rio Tinta. I često se dešava, dakle, u ovakvim slučajevima, dakle, da državni zvaničnici, kada završe političku karijeru, odu, dakle, da rade za određene strane kompanije, dakle, što automatski ukazuje na elemente korupcije. Ja mislim da ako ima elemenata korupcije, da neko će morati, da bi trebalo nakon toga da pre Rio Tinta ode u zatvor, a nakon toga može, ili eventualno, sad je popularno da se radi taj
remote posao, dakle, da se ne radi u sedištu kompanije, pa možda mogu nego kod kuće, odnosno i zato. Sad pričamo, nastavljamo mi i sa sledećom temom da budemo na tom odnosu država, kompanije i strani faktora. N1 sazne, naslov koji nam je privukao pažnju, Telekom isključen iz većine amandmana, u nekim kritika ublažena, je naslov sa portala N1. Naime, kako sazne N1 od izvora koji učestvovao u pregovorima, Telekom Srbije isključen iz većine amandmana u kojima se pominjao, dok je onim amandmanima u kojima je ostao kritika prema toj kompaniji je značajno ublažena. Reč je o izvoštaju Evropskog parlamenta. I sad, kako vi gledate to što je Telekom isključen iz većine amandmana u izveštaju ovog Evropskog parlamenta, i kažu da je glavnu ulogu u brisanju, bar tako kaže izvora N1, o brisanju Telekoma Srbije prema istom izvoru imao izvestilac za Srbiju Vladimir Bilčik. I vidi se do sada izvesna čudna veza, dakle, njega, sad ne možemo da govorimo bez nekih direktnih dokaza, ali činjenica je, dakle, da mi vidimo u tom odnosu, dakle, i srpskih vlasti i, dakle, evropskih zvaničnika, jedan čudan odnos. Dakle, ono što vidimo za Telekom jeste definitivno da guši konkurenciju, pre svega onu koju se tiče medijskih sloboda. Vidimo da se pretvara u neku vrstu partijske kompanije, i mislim da je to jako loše, jer to je kompanija koja pripada, dakle, svim građanima i trebala bi da bude neka osnova za razvoj. Ono što će, znači, taj odnos između evropskih zvaničnika i srpskih vlasti ima i dublje, dakle, pa sad hoću to baš da odnose. Meni se čini da na taj način se Srbija odvaja i od evropske perspektive. Dakle, umesto da se radi na tome da se direktno implementiraju određeni evropski standardi, a oni znače, dakle, slobodu medija, oni znače, dakle, nezavisno pravosuđe, oni znače da se direktno određena socijalna prava u Srbiji implementiraju, mi imamo očiglednu situaciju da se te stvari dozvoljavaju srpskim vlastima, da se gledaju kroz prste, da za kao usluga se završavaju određene druge tačke, pre svega ona vezana za Kosovo, od kojih ljudi na Kosovu, dakle, ni Srbi, ni Albanci ne žive bolje. Dakle, dole vidimo jednu katastrofalnu situaciju gde se, dakle, puca na ljude, dakle, gde je onako razorene, iako je tužno, znači, kada odete dole, ni albanski delovi, dakle, vidi se da prosto da su jako nesređeni, dakle, da ima veliki stepen korupcije. S druge strane, govori se o normalizaciji odnosa, vi kada vidite, dakle, medije pod uticajem, dakle, vladajućih stranaka i režima, i sa jedne i sa druge strane, govori se na jedan jako dehumanizujući način, širi se mržnja i prema, dakle, albanskom narodu odavde i prema srpskom narodu iz Prištine. Tako, i sada se priča da će normalizaciju napraviti ljudi koji su napravili to nenormalno stanje. Ja mislim da to nije normalno. Kosovo ne mislim da ide, kako se sada stvari dešavaju, ka Evropi, i, znači, ceo ovaj region, ta društva prosto ne idu ka Evropi. Meni se čini da idu ka Palestini, dakle, da imamo palestinizaciju tog procesa. Mi vidimo, dakle, specijalne snage sa, ima ta ružna reč, duge cevi, to su jednostavno mašinke, i kogod da prolazi tamo, to nije prijatno. A kome odgovara takvo stanje? Takvo stanje očigledno odgovara, dakle, kriminalnim elitama na Balkanu, i to jeste nešto što je Evropa uvela, princip stabilokratije, koji podrazumeva da ta društva neće sprovesti suštinske reforme, da će im se gledati kroz prste, ali da će se sa, dakle, ne možemo ih nazvati liderima, nego kao sa poglavicama kad dolaze kolonisti i dogovaraju se. Ja mislim da društvama i građanima, dakle, bez obzira na versku i nacionalnu pripadnost, ne trebaju takva društva, dakle, nama iz Evrope treba snaga njihovih institucija. Potrebno je da se, dakle, korumpirani zvaničnici smeste u zatvor, kao što smo imali u Hrvatskoj, recimo, slučaj Sanadera, ili kao što su Rumuni, dakle, smestili. Pa dobro, sad imamo i u Crnoj Gori, evo, već poslednjih nekoliko dana vest od ovog jutra jeste da određena pritvor predsednik opštine Budva, na primjer. Ajde sad u tu priču da uvedemo još
još jednog igrača, reč je o Lavrovu. Blic donosi tekst Lavrovi iz situacije sa Kosovom. Se vidi da Zapad igra dvostruku igru, naslove sa portala blic.rs. Naime, ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov izjavio je da zapadne zemlje, kada je reč o pravu naroda na samoopredeljenje, igraju dvostruku igru i donose odluke na osnovu sobstvenih interesa, što je, kako istakao, jasno vidljivo u situaciji sa Kosovom. Kada žele da učine Kosovo nezavisnim, oni stavljaju akcenat na pravo naroda na samoopredeljenje. Ali kada im je u interesu da negiraju takvo pravo, u drugim delovima sveta oni pozivaju na teritorijalni integritet kao apsolutnu opciju, smatra Lavrov. Pa, dakle... Da li se slažete sa ministrom spoljnih poslova Rusije? Možete? Pa, nije sad bitno slaganje sa njim personalno. Dakle, ono što jeste suština i 2014. godine, to sam, dakle, tada sam u Švajcarskoj pisao čak naučni rad na temu Kosova. Nije to bila moja misao, ali već tada su ljudi, dakle, koji su se bavili, dakle, međunarodnim odnosima, koristili to da će slučaj Kosova biti otvaranje Pandorine kutije. I danas govoriti o tome kako, dakle, pravljenje presedana na Kosovu će biti, dakle, nekako otvaranje, dakle, zaloga za mir i budućnost, nije činjenica da će to svaka zemlja velika koristiti u budućnosti, i koliko god Zapada da govori da je to, dakle, jedinstven, sui generis slučaj, dakle, bilo koja velika sila će se pozivati. Danas je to Rusija, sutra će možda biti, dakle, Kina, i Zapad može govoriti da ne može neko da se poziva, ali pozivaće se. Bilo kakav proces, dakle, dalje koji će se dešavati, ja mislim da ne samo što neće stvoriti mir, dakle, u ovom delu na teritoriji, dakle, Kosova i Metohije, nego mislim da će i na Balkanu, da će se i druge zemlje pozivati, što i vidimo često da se dešava i u Republici Srpskoj i u Severnoj Makedoniji će se to pitanje otvarati. A da li se sad uopšte postavlja pitanje da li će sporazum, dogovor, taj francusko-nemački, to jest evropski predlog, sporazum iz Ohrida, sad već imaju različiti nazivi, da li uopšte se postavlja pitanje da li će i kako biti prihvaćen? U 2. maja se nastavljaju pregovori Kurti, Vučiće, ukoliko se ne grešim, sastaju u Briselu, tako baš piše Gazeta Ekspres. Tema je ta zajednica srpskih opština koja je negde na papiru već od 2013. 2013. je ustanovljena, 2015. su bili rokovi da će se ona doživeti. I onda samim tim to je i odgovor na pitanje koje postavljaš. A dobro, ali sada to ubrzanje koje je očigledno od strane zapadnih zemalja će možda i dovesti do formiranja zajednice srpskih opština. Čućemo mi od različitih analitičara koji ni po kom pitanju ne podržavaju aktuelnu vlast, kažu treba prihvatiti tu novu realnost. Ako se nešto, ja bih volao da vidim, dakle, ko je to mehanizam da se nakon 10 godina nešto ustanovljava. Zajednica srpskih opština, znači pričam kao neko ko se bavi ustavnim pravom, dakle, nema suštinski neka ozbiljna ovlašćenja. To su nadležnosti gde imate, dakle, određene opštine, 4 opštine na severu Kosova, ostale opštine razbacane, dakle, po ostalom delu Kosova, dakle, i Metohije. I oni kažu, dakle, njihova ovlašćenja su ovlašćenja lokalne samouprave. Znači, ono što opštine imanentno imaju, pridodaju im se ovlašćenja, dakle, vezana za obrazovanje, koje se po pravilu daju uvek manjinskim zajednicama, i zdravstvo. A zdravstvo, kosovski sistem, nažalost, nema razvijeno. Dakle, tamo dole i Srbi i Albanci, kada žele da se leče, oni idu do Niša ili čak do Beograda. Prema tome, vi nemate tu neka ozbiljna ovlašćenja. Pričamo nešto što 10 godina nije ustanovljeno. Ali ima li neko bolje rešenje? Ima bolje rešenje, dakle, da nemate jednostavno kriminalce koji će na Kosovu maltretirati ljude. Bolje rešenje i bolje život je jednostavno ako novac koji je navodno investiran u Kosovo, ljudi kažu toliko para je otišlo na Kosovo, šta mi dajemo onim ljudima? Ne dajete onim ljudima, taj novac nije završio, dakle, kod običnog naroda. Bolji narod ne živi, znači narod dole ne živi bolje od tog novca. Većina naroda dole jako teško živi. Nekoliko kriminalaca je, dakle,
u vezi sa politikom iskoristilo taj novac. I dakle, ne samo vezano za srpsku zajednicu, dakle, novac koji su recimo muslimanske zemlje davale dakle, albanskoj strani, novac koji su, koji je Zapad, dakle, Amerika i Evropska unija upumpavala dole, znači. To je toliko novca otišlo da svaka enklava dole, recimo, ako pričamo o srpskom novcu, bi trebalo da izgleda, ja volim to da kažem, kao Beograd na vodi. Ali verovatno je taj novac i završio kod onog ko pravi Beograd na vodi ili kod ovih koje prave hotele po Kopaoniku ili sada kupuju zemlju po Novom Sadu. Kad smo već kod običnog naroda, ono što običan narod očekuje na Kosovu i Metohiji jesu izbori i Vučić je pozvao kosovske Srbe da veruju srpskoj listi i poslušaju njihov savjet oko izbora, a to je bojkot, jer su Srbi ruke delimično vezane. Citiramo, a obećao i da će problem sa registarskim tablicama Srbije na severu Kosova biti rešen. Sad, šta će doneti taj bojkot i da li je zaista, sad meni treba neko da objasnim problem sa registarskim tablicama u trenutku kada se govori o sporazumima, dogovorima, sastaju se predstavnici Prištine i Beograda. Mi se stalno vraćamo na registarske tablice. Pa to je eto možda i odgovor na tvoje pitanje, pa nešto će se dogovoriti i implementirati. Znači, sama činjenica da ste ušli u proces gde 10 godina, dakle, imate stvari oko kojih, koje se dogovore pa se opet pregovara, znači, pokazuje suštinsku, da vi sve, šta god dogovorite, nikad suštinski ne implementirate. Znači, vi napravite nešto što može medijima da se prikaže kao poboljšanje. Sama situacija dole je, i to bih samo podsjetio ljude, dakle, režim, odnosno, na žalost, predsjednik naše zemlje, je gurno narodu jednu veliku nesreću i za poslednjih, znači, pokazatelji pokazuju da ako gledate od 2013. prema podacima, kada je bilo oko 140.000 Srba, do sada je otišlo, dakle, preko trećina stanovništva se sigurno, dakle, raselila sa Kosova, što pokazuje kako ti ljudi žive. A što se tiče pitanja bezbednosti, dakle, u decembru su povučeni Srbi iz institucija dole i to je i napravljen određeni bezbednostni vakum. Tek od decembra vi imate sada dole specijalne snage. Ljudi verovatno ne znaju. Od 2000. do 2012. godine dole su funkcionisali, dakle, u civilu, ali policijske snage Republike Srbije i srpsko sudstvo. Vučić je to predao briselskim sporazumom 2013. godine za zajednicu srpskih opština koja se nije desila. Zatim je predavao energetiku, gazivode, dakle, ponovo za zajednicu srpskih opština koja se nije desila. Imate suprotan koncept o kome je govorio Đinđić. Đinđić je svojevremeno govorio kao deo svoje zaostavštine, ajde da pričamo o zaštiti manastira, ajde da pričamo o tome kako ljudi realno žive, ajde da zaštitimo imovinu Srbije, kako ne bismo došli u situaciju da smo stalno nešto davali, a da ništa za uzvrat nismo dobili, da na kraju nećemo imati o čemu da pregovaramo. Dakle, 2013. Vučić dozvoljava da se Srbi integrišu u albansku policiju i dalje na severu Kosova, dakle, postoje, dakle, u okviru kosovskih policijskih snaga Srbi. Decembra ove godine, dakle, uvodi Srbe u blokade, preti jednostavno i ne istrajava do kraja. Znači, on je tada tražio da se povuku specijalne snage sa Kosova, što ima osnova ako gledate i sve sporazume, pa čak i ustav samog, dakle, Kosova nije istrajao u tome, povukao je Srbe iz institucija i sada su Srbi dole prepušteni na milost i nemilost, jer nema čak ni Srba ni u jednoj od institucija. Da, to podstimo. I ja ne krivim tu samo njega, dakle, imate jedno ponašanje Kurtija koje je takođe, pa to sam hoće kažem, mi smo razgovarali upravo s onima, na primjer, koji su radili u pravosuđu. Sad kad su izlazili iz institucija, prvi put su ljudi koji rade u pravosuđu napustili u potpunosti te institucije. I oni su u razgovoru za naš program rekli da je situacija od strane Kurtija bila neizdrživa i da oni shvataju da se neće vraćati više na ovaj način. Jedna je stvar o drugim institucijama, drugi o pravosuđu. Kurti je o našoj vlasti, ne mislim ništa lepo, ali Kurti se ponaša najekstremniji kršeći prava određenog drugog naroda koji nije njegov na Balkanu i tu mislim da ne postoji neki pandan
njemu na Balkanu, ali istovremeno imate vlast koja je svojim koracima dovela ovo. Znači, vi ste se busali u grudi, raspirivali mržnju preko medija i junačili, a s druge strane ste, dakle, prosto niste ništa uspevali da ispregovarate, išli ste i kažu da dva najveća neprijatelja uspeha jesu megalomanija i malodušnost, nekako ova vlast je manifestovala ob... Nemamo više vremena, imam još dva minuta i samo hoću kratko da čujem šta mislite o sljedećem naslovu. Insider, portal Insider, donosi naslov. Dodik, poštujemo celovitost BiH, ali ozbiljno razmišljamo o odcepljenju ako ne poštuju naša prava. Naime, predsjednik Republike Srpske upozorio da taj entitet ozbiljno razmišlja o odcepljenju ukoliko se ne poštuju njegova ustavna prava. E sad, predsjednik je to jučerašnji sastanak, susret dva predsjednika i kaže Vučić, Dodik me upoznao sa pokušajima Republike Srpske da sačuva svoja prava i obaveze iz Dejtonskog sporazuma. On je suština funkcionisanja BiH, misli na Dejtonski sporazum, i uvek ćemo podržati ono što je dogovor sva tri konstitutivna naroda, odgovara Vučić. Sad, kako vi komentarišete upravo Dodikovu izjavu, ali Vučićev odgovor i upravo u ovom trenutku svega ovoga što se dešava, a čujemo od kolega, na primjer, iz Bosne i Hercegovine, da je bukvalno sve na ivici da se zapali, hajde tako da kažem. Pa to je jednostavno, eto da kažemo, upravo dokaz sve ove teze koje smo mi ovde iznosili. Dakle, činjenica je da imate otvaranje Pandorine kutije i da kad neko nešto uradi, i drugi će kad god ne mogu da reše određeni problem da se pozivaju na to rešenje. Ovo je, dakle, direktna posljedica tih poslednjih 10 godina, i mogu ljudi koliko god da pričaju, ajde da rešimo da određeni problem sada mi jednostavno odsečemo i završit ćemo sa time, i sve će krenuti putem procvata, znači, što govori, čini mi se, jedna strana politike na našoj sceni. Druga strana govori, dakle, ne, mi ćemo samo izaći i, dakle, lupiti šakom o sto i to ćemo povratiti. Stvari su, dakle, mnogo kompleksnije, ni jedno ni drugo prosto nije, dakle, slučaj, i to treba reći kao određenu istinu. Da, ali kažu isto da to je status quo, koji se čulo se na početku ovih pregovora, da to tek nije rešenje, jer će otvoriti prostor za dalje makinacije. Status quo, dakle, nije rešenje, dakle, potrebno je da uđete u taj problem i da rešavate suštinski na koji način narod živi i da rešavate to konkretnim rešenjima za određena pitanja. Znači, od bezbednosti do pitanja prava na imovinu. Znači, imate jednostavno te evropske standarde. Ono što nama treba jeste da se oni primene u realnom životu, dakle, da stoji jednostavno njihova implementacija, i na taj način vi postajete deo Evrope. U suprotnom, dakle, vi se jednostavno udaljavate u Evrope. Ako narod ne bude video te evropske vrednosti u svakodnevnom životu, a istovremeno bude doživljavao nešto kao neke vrste nacionalnih frustracija, dakle, on će sam doživljavati, krenuće da raste, znači, antievropsko raspoloženje, što već vidimo, dakle, u određenim drugim zemljama, i na taj način ćete se totalno udaljavati i nećete moći da zadovoljite niti nacionalne interese, niti interese, dakle, dela ljudi koji žele implementaciju evropskih vrednosti u Srbiji. Hvala najlepše, gospodine Manojloviću, što ste ovog jutra bili moj sagovornik. Savo Manojlović, Pokreni se.